Mama, donosim ti radio. Kako šta je? Radio to je čudo. Radio. To je pravo čudo. Odavde će ti pevati mali ljudi, čitav hor. A ne tako brzo. Kad dođe struja, kad elektrifikujemo čitavo selo, a to je... Nije lako, to je... Teško mi je, mama. Najvažnije je da tebi bude dobro. Uskoro ćeš ustati. Ja ću se vratiti i sve će biti ko pre. Samo ti spavaj. Mole te da i njima pomogneš. Sačuvaj nas, Bože, svojom blagodaću. Ajde, Pope, ajde. Čekaj, još nisam gotov. Nećeš ni biti, ajde, izlazi. Koji ti je đavo, ženo? Šta Neće se, Pope, kad ti se kaže. Šta vam je sada svima, a? Šta čeka? Da ti otac umre. Kako da ga oživi kad nije mrtav? Dalo. Pa može i da ga ozdravi. Pitaj ga. Može li Mikajla da isceli ako mu je to brže? Pitaju možeš li i na njega da položiš ruku. Otvarajmo naroda! Otvori u ime Boga! Ukli, Pope! Jel ga to onaj vaš čudotvorac oživeo, a? Ozrane, otac nije ni umro. Druže Ozrane, ovdje nema nikog.
Pope, bi li stvarno mogao da bude ovo onaj... Da, onaj što diže iz mrtvih, onaj Bog? valjda bi jako pop to prvi znao. Pa slomit ću mu sve kosti, samo da ga nađem. Znaš li ko je on? Znaš li ko si ti? Traže te. U selu misle da si ti vaskrsao moga brata. Misle da si ti on. Moraš da odeš odavde. Možeš li da se vratiš tamo odakle si došao? Ovde ne možeš da ostaneš. Naći će te. Idi. Zdravo, Marta. Donela sam za Lazara. Potpiši ovdje. Uđi! Druže Nikodime, tražite drugarica Marta. Nek uđe. Izvolite. Zvao si me. Sedi. Optužen je Lazare. Vi se ne razume.